Dobro što to nisi. Mada je Baka već uzao Majdan prenosi loptu. Traži blok. Traži blok, ali istupio da je Maca će za tri. Ali nema nikoga na šetku naša loptu. Što faul je ovo? Moraš mi da faul? Nije ga ni pitao. Jeste da je faul sljedeći. Približio sam da se boži. Promašao da se vidiš kako skoku. A ajde ta kontra da se istrči jednom i jebeno život. Bravo ti! Pangdemo te. Sam ti pangdemo. Samo čekaj da se zagreje. Dobro, nema nešto da stopi. Grizi Uroše! Ovaj ne maši trojka. Uroše boli trojka. Navađuj! Gledao sam protiv Niba. Znaš šta je sve položio. Samo da mu kopiraš. Šta je s ovim pasivima, bre? Dolazi Pikulovka. Super za tri. Uroš skuplja. Maca, jao, do kraja Maca ne. Uroš Kaskovu. Bravo. Šta mi je ovo ti? Uroš dva faula ima. What the fuck? Stvarno Uroš dva faula. A šta mu znači ono 5-4? Koje? Pa rezultat bi bio. A, rezultat. Ja, bez šule. Ne vidim. Dva faula, Uroš. Ne to, top. To je dobar faul. Vuku se pogodio. To se pogodio? Koji? Koji ili dva? Ovo to uče, ovaj došao da ne. Ajde, pošali da... Ovo je isto. Vrlo temperamentan trener. Šta? Ste igrali nekad sa kabin? Yes.
Ona i to ne. Sonde! Da, be. Njima prave zapisnika, znaš? No, ovo to. A Salim je, brate, kao u njegu. Što je ovo 3 sekunde? Stavi da si ruku. Za ovo. Kada Srbija... Nemoj tu da radiš. A šta je ovo 7-5? Faulovi. Zadam. Tera kako su ovo pasili. Hoće li se da bolje da? Samo ću opriču. Šta? Mislim da bolje gleda malo. Dajte, Tera mnogo čudni fazon. Ne znam kako on... a najde, lup. Kako ovo da prođe, ja. Čuje. Leki može broj. Nije ispunjen bonus. Ja sam morio. Ko? Šta? Nije nego ništa nije uradio. Ne. Ajde bre, najdu taj pas u pičku materinu. Čike snijemo. Toga će primiti. Koraci bili. Faul je bio pa mi. Tera kako ovo... Ja ne znam, dobacuju se na razdaljinu od 1 metar. Joca kifla. Kupacim mrzim taj proči pa to je. Tom prima. On je napravio faul u prvoj četvrtini. Ko to? Kako gleda Ranđelović. Luka drugi visok.
brzi, ono. Russia is amazing. A tako je lepo počelo. Ovo smo se nagledali za to govorite. Ovo je zakucavanje za kraj. Dobro zamisao. Vidim, samo. On Savić probao držati sigurno. I ga lupa, da. Crko. За koliko se bojile? To samo, to je tek prva četvrtina. Minut do kraja. No, dajemo čudnu pasu, ja ne znam kako planira da prođe pas. No se nabijamo, niko ne može da igra 1 na 1 ili ne osigura. Naslić može će im da igra 1 na 1. Ko sad može da ide 1 na 1, evo, gledaj koliko se nabijaju. Wow.
Ajde uvijek ima jezik, pogledaj. Isto. Nemoj faul. Ovaj Luka nije za košarku uopšte. Ko je? Miljković. Misliš? Poješ kako? Kako igra? Ja sam glavan, jebi se. Čemo sad na polovreme, aj nemoj da smisli. Sada mi moram malo da raširimo čovječe. Nisi snimio ko je najbolji. Borac. Iskusna sudijska odluka. Treba vidim u sudije, brate. Šta misliš? Ne, za košarku. Boje ovo pomalo. Koje sam ono potpuno. Najda ne i probu. Kako je? Rago bulj. Ne mogu, navikao sam se, znao sam ga tako godinu dana bulja i Bulja? ko pokojnog moca, svi smo ga tako zvali. Veraš, zašto bacati senku je ovo? Ne, nije humano, ovo nešto je. Veraš, šta vidiš s ovim pasom? Niko ne baca pas na zemlju. Uvijek. Što stane mi nije gledano. Gledaj šta. Znaš što mi samo nije jasno? Znači, od nas četvorica u reket i jedan ih nadskoči. I to visoko. Gledaj dva igrača Badnjareviću, pa kasno, brate. Ovo bi dano. Pa ti vidiš u... Vero, imali su kontrol 4 na 1, 4 na 2. Vidio sam me, vidio sam. Žiko, ti uvijek imaš dobru zamisao, ali ozbiljno. To kaže Žika njegovo lucidno dodavanje. Što je danje? Lucidno. Šta je to? Čudno kako. Nije ono standardno. Pas, što je ovo, obi za glave, nešto glave. Kao Teo da si isto radi. Ako si gledao Teo si što igra. Kod njih? Oni imaju samo 4 faula.
pusti. Evo kako. Samo treba da izbacim malo energije. Macim? Samo on igra. To je samo on ima energiju. Iš, majke mu ga nabijem. Šta, a ovi su iznimak koja gojica? Žiko? Ovi su iznimak. Gdje ću ostanem da igram nešto. Jedna razlika. Nazad bi! Super. Bocko je rekao, da je po Brezilu. A? Šta? Šta? A? Ja. Bolje da stavio mene da imam umjesto Luka. Viš? Na što bi mi bili tvojka, brate? Ja ti je šula, a? Ne, ali ozbiljno. Ja znam gdje treba da stane. Ajde, drago, budu. Skoro smo skog, brate. Su upravili se. Udar iz glava. Je li neko pekara u jednom? Imaš. Lana, znaš kako? Imam minut panu. Čuti, bej. Stani. Kući. Samo 4,5 minuta. Da vidimo da je Imaš pekara odmah ovdje. Mi ćemo minutar nije da bi izašli pravi. Da. kakav spin move. Ajte, ljudi, gledaj. Teraz mi skopnemo za skupno. Da. Dobro. Ja ne znam kako ovaj ubacuje koševe. Ne piše indeks koji je koliko dao. 39-13. Majko. Šef uvijek neki drugi kriv. Dobro je 30, znači držali su. Držimo se, sve što ispod 50 dobra. Ne, 30 je mnogo. Znaš da će nas možda i Palanka pobediti. Palanka od počeća je izgubila samo 20 metara. Samo. A mi smo izgubili koliko? 70. Brže lopta! Luka, otvori se, bre, debil. Što ne uđe? Nema pojma da je.
Ajde to! Ajde be Luka be brate. Majko moja, Luka rulet pičke ti. On ti sve usrano. Sa 30 Jest, evo, okruglo. Okruglo. Znaš koliko ću sad da pojedem? Sad to mi iznerviram. Sad ću da pojedem 100 kila bureka. Mislim da je to zgodno. Je kupili mini pan, ali novo. Brate, znaš koliko ću da ga pojedem? Mnogo ću da ga pojedem. Dobro. Šta je ovdje dobro? Kaži mi. Ne mislim. Kaži mi šta je ovdje dobro. Ili možda što Ovo što je dobro. Najdan uradi, znači, imamo šutirao nego Jedino što je polako. dobra pekara. I arbitar. I arbitar. Otović mu pomaže u svim. Šutni! Pa koji ti, pa nema, samo nema šut. Ovo je drvan, brate. Ali ovo polter macano. Tera malo je daleko za floater. Malo. Što? Tera bacio ga korak ispred trojke, bre. Ajde skok, drago ljubav. Slabije. A be ne gledajte loptu, be! Koji kurac? Već. Zle. Žiko. Eto ga sam ovdje dopustili izvjeti. Ovaj se povredio. Ma nije mu ništa. Poveo Pobedi. 6-7 skoka za redom. Je, ja mislim da ovo sad najgre. Čule, brate, koliko imaju faul? 47, a? Pa, znaš šta, koliko pravimo faula i novac? Moguće, 5, 7, 8, 9, Ne, ali 10, nemoguće. 11. Da bi ostali bez igrača. Mogao bi da dovede 50 igrača da bi zamenu. E tako, ako imamo 47 faula, onda mora... Baci pas! Nema veze, bravo. Baci Cibabas. Sam. Baci ruku! Tu si tu! Tu si! Ajde, idemo da je. Istra, ajde. Ajde. Šta? S tim Žiku kako je nervozan. Čemu ono je ovo? Mislim da ne može. Ne može? Ma ne znam. Pita nikad. Pa idi proveri, brate.
Braco. Loše, brate. Bravo. Gdje možemo da čuti? Dole. Ima to dole da siđeš. Čumija. Držim boc kolekciju. Šef nije odigrao kod pička, pušač, isto na bokak. Dole smo? A Rašović je... Ne. Pravimo ove tehničke greške. Dodavanja, lopova. Što? To te tehničke greške zove. Greške tehničke prirode. Na zdravlju što? Na zdravlju. Koliko košta taj booster? A? Koliko košta taj booster? 80. More energy, more fun. Ovaj sam mango tada. Ko? Znači on ne zna više upropastiti. Zašto nikad neće zemlja da baci. Nikad. Sam ja znam u zemlji. Pa niko. Gledajte, ide. Mi skopnemo za skopnemo. Bravuki! Bravuki! Žuto, tu mi je uvo, man. Boli mi kurac. A mene će boli uvo. Što tebe boli kurac? Milojkoviću, Milojkoviću.
Bila dvojka. Rogonja. Kuki był izgleda najbolje odigrao. On se tek sad probudio. A jeste pa i prošli put dao 4 Znaš ti, da mi igramo protiv NBA igrača, pa... NBA je Toga kako je about NBA to isto, brate. Ja mislim da bi sad već bilo 150. 0. Šta mislite? Tako? Dobre. Luka, dribling Luka! Bravo ti! Kasniš ko kurva me stroje. Da, u Žika prema. Pogledajte što je lep rezultat. Dobro, držimo se 50. Znaš šta, samo da pređemo prag od 30. Ne, prošlu utakmicu su imali koliko? 40? A? Trostruka izmjena. Aj Saviću da te vidim. Mislim da bi ti žao najde na četvrtu. Koga? Da, najde. Ne vezi ti! A ne zadaš da je 50 razlika? Dobro je, držimo se koji se to. Kako god drži tako. Ajde, kao da igra futbol. Niko, koliko ti dugo treniraš? Uopće košarku? 3 godine. Jeste li? Čekaj, gdje ste bio? Najčešće ili... Jeste igrali neka poti Konstantina? Nikad? Dobro ga se sminio jedna. Dobro, be Otoviću, be A čuje se na snimku, idiote jedan. A Otović je... Nije bitno koje. Jeo si burek s mesom? Ne, Pjasković. smešno. Dajte mi jednu Pjaskovića sa sirom. Ima i to, a? Kako najde, da kažem. Jednu Pjaskovića sa mesom. Jao, dojte kad smo bili u osnovnom. Kaže, došlo dete u pekaru, mislim su bili 7. razred. Kaže, sa čime vam je Golvir šla? Kaže, sa čime ti je Golvir šla? Možda sa Virsom, ali nisam siguran. Bravo, Ki!
to je Bog. Evo je Gašić pokušava da prođe nešto. Zašto je da imam više pojena na utakmicu od Polanje? Imao sam jednu trojku, šef dao sam 2 pojena. Ne znam da je to. To je korak. Da li smo to? Čeko će nam ubaciti dva, mislim da će nam ubaciti Dobro. toliko, a? U najiskom startu sam shvatio da ti ubacio više pojena nego cijelo. Koje patike? To je na tu. Na veliku. Šef priznao. Žiko šef dao više pojena tebe. Sad ću ga zabavam to. Gledajte. Savića gleda otac i brat. Evo ih kod nas. Ono što sve. Nisam mogao nas istaknuti. Ovi ovdje, na dvojici. Ovo otac i brat. Brata nisam mogao ma se setim. A kad došao otac sam se setio. Otiću će nam ubaciti to. Meni samo nije jasno kako u NBA ubace 123, 100... Duže traje četvrtina. Kod njih je po 5. 12. Ne, ali ti znaš da oni igraju... A ne, ali čekaj, oni isto igraju na četvrtini ili... Čekaj, jel Kovač beše na... 2 četvrtine po 20. Uš. Ali čekaj, ja ne znam gdje se beše igra na poluvremen, ne igra na četvrtini. Na college, to je po 20. To je po 20. Znači igra u četvrtini. To je po 20, to je sam ne igra. Mogu da bude nošena. Nošena je. Ne uhvatio je. Symphony! Ne znam zašto, uvijek se probudimo u posljednju četvrtinu, kako mi nije jasno. Gdje se probudimo gdje Pa malo bolje igramo. Dobro, 60 rana. Kuzi ti lude. 63, bat. I pak i bez... 60. 50. 60. Sad će 60. Žiko, koliko je 80 manje 30? 50. Pa onda, kako 60? A ovih 8. Pa dobro 8. Pa 8 je još malo 10. Znači još je 68. A nije ni 60, nije ni 70. Ne, još malo po 60. Pa ja sam bliže 70 nego 60. Čuti, ja ću ti gledati. Aj, gusane. Ajde be. Gusko! To će se sve čuo na kameru. Čim se čuje? Nema od noge, on ima, kako se zove? Aj, šta je? Ovo se nabio ga. Vidiš, ti rekao
sa boljim. Žiko je primijetio, mi kad god pređemo prag od 60 poena da nas ubiju, tad se probudimo. Kao da shvatimo da je tek počela utakmica. Evo, gledaj, šta da mu radi? Dobar pick and roll. A kasni šef. Pa šutni bre. Ajmo se nešto rebla kako bi puštali. Ajde Badnjareviću be, brate be. I on ume da igra. Koga? Badnjarević. Vidim kako je. Kažem ne ume. Ko ne ume da igra? Na treningu ne ovako. Ko ne ume da igra? Badnjak. Na trening je okej, ali Pa na trening su svi okej. na utakmicu treba se pokaži. Na trening svi okej. Jedino šef i Aca mogu da kažem. Da su na treningu. Aca ima srce, vrati, da se boje. I vode. Aca ima 2 srca. 9 života. To sam te... Ima 9 života. Je mačka. Sad je mogao da baci luki, ali to nije slučaj. Šta ga iscima. On ima dobro pokupa. Gdje ćeš taj pas be, Luka be? Evo se on, koji se zbuni da trenula. Žiko, smiri se. Kule, ja sam smijenan samo tako da Šefe, ne faul. biram da recikliram. Kule, zašto si bacio to? Imaš snimljeno sve kamerom. Koraci. To, sve sam ti rekao. Sad volim sviraju kao korake. Ne uvek. Uroš dao polovinu kao. 91, a? Evo vam ci, još 4 minuta. Ajde da bude Korac. ravno. Sve ve, vrati, po 50, 60. Šta je ovo? Bruka živa. 61. To je zato što ja ne vrati. Ljudi, zašto ne samo ovo? Mi smo Majsu dali 14 pojena, njima 30. 2. No i gledamo krugu koliko ima. Naš najsi bolje od nas. Svi su bolji od nas. Te, mogu sa ovog isto ili... Uš! Koliko šefu treba da se probudi, nije mi jasno. Trebao ga na ambasadora. Jarviću, da li si ti normalan? Imaš dormeu u žicu. Žiko. Otko znaš da je dormeo? Otko znaš da je dormeo? Gazio. Ovaj koliko trojke što imao. Ba ima patiki kao i Đole Marković. Sve to za... Ter ovaj 50 trojke što imao, nijedno nije upao. Ovaj deta. Hoćemo sto Štica koji. Šestica, pa ne vidim. Uš. Da je ovo prošlo, bilo bi žena. stativ. Hej. Mene to nervira, brate, ni u NBA nam ne daju to. To da su bilo lopte. Uki! Pa šuti samo, man. Uki! Brže! Bravo, Uki. Ispale mi peći. Tako je, samo da budaju.
Uroše! Pusti ga jebote, šta ga zove? Bravo, šefe! Mislim da će šef ima najveći indeks. Koliko? 10 pa? Uroš ima bolje. Čeo skače si, vidio? Ne polici ga. Znaš Akilka dao jedno bacanje, pa ti... Trčao nazad, da. Našala to dobro. Sama se izborio za ovo. Će rikne baterija. Minuta minuta. Daj bre! Ajde be Luka be! Nema pojma. Te bi volio da se neka NBA utakmica odigra ovdje? Te čekao moraš, No? Šta misliš ti o tom Matoviću? Recimo da dođu da igraju... Šule s njim mene? Neću. Neću tako. Dara, pusti ga da snima, brate. Kako ti je ruka? Odlično. Odlično, nije ovdje tako. Šalim se šula, šalim na stranu. Ali isto smo... Luka igra i playa. Čempes. Stvarno, Ne znamo Čempes, Ne. nego Čempo, da? Ne znam, to ne znam stvarno. ne zabavam. Čemp! Ali, samo! Vidi ko pobjega razliku. Okolo 2.60. Da li će Ja sam rekao da će bude 60 ti. Moj šuki buragi. Uroše za buračera! Za staro groblje! Bravo On Uroše! spao pas, brate. Ajš! Bravo ti! Nema, moj asistent je te kralje. Što je, molim te ne meta. Umjetnički dojam. Kažem ti! Gdje li se be drago ljubim? Pa me srbe muljava. Nisam neko izdominira ta 70 za svaku sekundu. Da, ba nije to Tracy McGrady. Već mi gre 13 pojena za 30 sekundi. Ili ono ne bi pomogo, brate. Baci mu! Neće pređu stopku, garantom. Baci Urošu da da trojku. Lele Badnjareviću. Gađe tamo ambasador nađe. Ovaj za klubom. Ja šesticu znam. Trenirao, Badnjarević je dao se. bio je Okuka junior kod Goluba. Bravo. Tako se čuo iz Baci Urošu. Uki sam. Šut. Šut! Bravo Uroše. Čekaj, mislim da te ne čuje. Mora da me čuje. A čuje se. Napalili smo ga mnogo. Tu je ceo napad, brate. Dali smo mu energizer. Da će daju 99 pojena, šta misliš? Neće. Nemam što. Evo ih ovi. Kraje Uroše. Da niste imali utakmicu, a? Imate utakmicu, neće, a? Potić igra prvu, Potić igra srednju. A? Gotovo.